Nizale su se laži. Da li ispod Jorgana Pretić, Dragan i dešavanjima iz spoljnog sveta glasilo je sledeće pitanje u trenutku istine za Edisa Fetića, a na ovo pitanje Fetić je odgovorio odrično kada se je mogao začuti dobro poznat odgovor kada su Edisovi odgovori u pitanju. Vaš odgovor je lažan, bio je ishod novog Edovog odgovora. Ne mogu sada da se sedim, čim je rečeno verovatno da da, evo sada pokušavam da se setim, pretnja može da bude. Ne, ne mogu sada da se setim, tvrdio je Edo. Za sebe ne smatram da sam ovde najgore, kao što se ovde priča. Sve stvari za koje sam rekla da je tako, ispostavilo se da je tako. On je mnogo upoznat u moj život, sinišen život. Ima jedna stvar između nas dvoje koju ja ne želim da obelodanim, ne želim da pričam o stvarima s polja. Ovde pričam samo o stvarima koje se dešavaju u realitiju. Nije ovde ni vreme ni mesto, ne može on time da me ukanali, ali on zna sve, rekla je Dragana. Složit ću se sa Draganom da znam mnogo u njenom životu, barem sve što mi je ona pričala. Ja u njoj nemam ništa da kažem, niti da je ukanalim, što ovde već nije rečeno, smatra je Fetić.